suštinska razlika između zaljubljenosti i ljubavi jeste da zaljubljenost je površna. Ona se uvek odnosi na neke spoljašnje stvari koje mi identifikujemo često našim okom, recimo. I zaljubljenost, mi možemo da kažemo da zaljubljenost da je ona strast. I strast koja traje jedno vreme i koja onda iščezne, prosto nestane. I onda se mi čudimo kada se ljudi posle par godina razvedu. Jer zato što im je baza njihovog braka ili njihove zajednice bila samo ta neka površna zaljubljenost. Ta strast koja je neka energija koja traje jedno vreme i posle nestane. A ljubav je nešto što je dugotrajnije i koja nije, da kažem, nekakav osjećaj koji je samo trenutan. Nego ljubav je energija i odnos, odnosno snaga koja se razvija između muškarca i žene i postepeno se širi, odnosno postepeno se povećava. Znači, što je neko duže u braku, ta ljubav postaje zrelija, postaje jača i ona drži na okup tu porodicu, odnosno taj brak. Znači, to je razlika između ljubavi i strasti. I ljubav je svakako i nešto što je nesebičnost. Znači, mi smo u ljubavi nesebični, mi smo spremni za onog drugog da se žrtvujemo, dok smo u zaljubljenosti samo okrenuti ka sebi. Mi želimo da se nama dopadne onaj partner, ili mi, kada se zaljubimo, želimo samo da taj partner bude naš. Zato mi često kažemo kada je neko zaljubljen, on je slep. Svakako da on ništa ne vidi osim tog objekta svoje zaljubljenosti. Dok, na primjer, neko ko voli, on voli ceo svet kada voli iskreno. Zato je ljubav i zaljubljenost su ključne stvari koje treba razdvojiti. I ne treba kada čovjek ulazi u brak ili u neku ozbiljnu vezu da bude vođen tom, da kažem, strašću zaljubljenosti, nego da gleda, da razvija ljubav između sebe i svog partnera ili svoje partnerke, kako bi ta zajednica imala dugoročnu, i da kažem, ili bolje rečeno večno trajanje, da ne bi se bazirala samo na jednom kratkoročnom strašću koja brzo nestane. Pa eto, iz svega toga rečeno, prava ljubav je u suštini ta ljubav koja je bazirana na toj spremnosti za požrtvovanje. To je prava ljubav. Isto kao kako je Bog pokazao neizmjernu ljubav prema čoveku, time što je poslao svog sina da se žrtvuje za nas, da strada na krstu, i da nas tako iskupi iz greha i smrti. Znači, to je spremnost na požrtvovanje. Tako i mi, ljudi, treba da budemo spremni da se žrtvujemo za druge i time pokazujemo ljubav prema našim bližnjima, a u zajednici, odnosno u braku, mi se žrtvujemo za svog partnera, kasnije za svoju decu, i to je suština ljubavi koja je, da kažem, nesebična. I ona ima u sebi tu komponentu da je ona ta koja ne može nikada da iščezne što je više dajemo. To je ta suština. Što više ljubav dajemo, to više ljubav imamo. To je ta ključna razlika između ljubavi, pravi ljubavi i zaljubljenosti. Jer zaljubljenost je nešto što je fiksirano samo na jedan objekt, a ljubav je širina. Znači, ja kada volim Boga, volim sve što je Bog stvorio, a kad volim svoju ženu ili svoju decu, onda volim svu decu sveta. Znači, ljubav je nešto to je prava ljubav koja je iskrena i koja je bazirana na požrtvovanju i nije sebična ljubav. Cela ekipa Libe Ortodoks i ja lično radujemo se svima vama, našim budućim članovima, i nadamo se da ćemo vam uspeti da pomognemo u toj najvažnijoj stvari, da nađete ljubav svog života. Volite pravoslavno.